Bit će on tu. Ako želite part 2, brzo zašnitajte jedno 13.000 lajkova i bit će part 2. Pozdrav štiteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igram u Brawl Stars, tako da brzo imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad, 3, 2, 1, koji uspio nek napiše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Mi nećemo štiteri moj puno duljica ovim uvodom, dolje u opisu vam se nalazi link za giveaway. Ako želite osvojiti bilo kakvu igricu koju god želite, samo uđite na link, napišite igricu koju želite, ispunite korake i piše vam točno kada završava giveaway. Nemojte zaboraviti kad se ja zapratiti na Instagramu, idemo lagano prema tih 100k, znači moramo izgrmiš nitremu, znači moramo, i idemo do 300.000 na YouTubeu, a sad idemo u video. Štitri voju sa Brawl Stars, znači puno vas je ispamalo da želite da prankam random igrače, tako da danas ćemo to napraviti. Ako želite part 2, brzo zašnitajte jedno 13.000 lajkova i bit će part 2. Uglavnom, i pišite mi ideje sa kojim brawlerima drugima da trolam, mogli bi se Sproutom nešto smislit. Ali uglavnom, sad ćemo krenuti, nemojte me invajtat, znači oni meni invajtat. Znači ne da mi je mira, sad ćemo uzeti Gale-a. Nažalost, Gale će danas pasti ispod 600, ali nema veze, vratit ćemo ga natrag. Kao što vidite, imam skin, onaj došao sam do kraja do Brawl Passa. Juju, ova brutalna mapa. Okej, okay, bit će teško sa Gale-om igrati na ovoj mapi, ali nama nije cilj da mi pobjedimo, nego da trolamo svog igrača i to ćemo ga trolati sa onom daskom. Ja sam se šokirao, šnitri moj, kad sam ovo vidio. Znači, gledajte vi ovo. Znači, ja sam dobio 4 star powera u shopu, a prekičer je bilo 3 star powera. Ja ne mogu vjerovati, tako da ja mislim da ću kupiti ovaj star power za Gale-a, zato što je puno bolji od onog drugog. Krivo mi je, nisam gledao šta radi onaj drugi star power, ali uglavnom, kupit ćemo ovaj Gale-ov star power. Ako mi dođe star power za Nanija, kupit ću za Nanija. Znači moram imati taj star power. Više nažalost nemam golda, ali koga briga, koga fučka. Znači sač nitri moji, stavit ćemo duo i krećemo sa trolanjem. Lajkite ovaj video ako ste hajpani za ovo, jer ovo će biti brutalan video. Mene sad zanima kako ću ja njega namamiti da on stane na moju dasku. Vjerovatno će nas protivnici stjerati u kut, onda ću ja aktivirati dasku, maknut ću se sa te daske i onda ćemo njega pustiti u vatru. Znači u vatru ću ga pustit. Neću ga u početku trolat, neću mu u početku dat. Ovo je cool mapa, sviđa mi se jako mapa. E, ovdje bi ga sad mogli, kad on stane unutra u ovaj. Dođi, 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 dođi. Legendo moja, ja imam neke. Adi, dođi ovamo. Ma dođi ovamo, legendo, sad ću ja te pokazat. Jo, vidite ga, koliko tryharda lik, znači ganje. Trči za njima, okej, okay, čekaj, probaj sad stat na ovu. Nije uspio, nije uspio, nisam ga uspio strolat. Dobro, dobro, dobro. Čekaj, morat ću proći preko draske. Možda on prođe, neće. Neće on preko daske. Joj, to je problem, morat ću čekati da nas tjeraju u kut. Au. Dobro, čekaj. Ja, ubila me ova. Ubili su nas ovi. Ovaj šniter je moj bio malo hardcore igrač. Ovaj neki tryharder bio, ali nemo veze, idemo u novi game. E, sad smo dobili Dynamajka. Dynamajka misli da će biti easy. Nadam se da nema onu bombu s kojom skače. Možda bi me mogao s tim trolat, ali mislim da nema. Nema, dobre, znači nema star power frajer. Možda ima onaj drugi, ali nemam pojma. Čekaj, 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 da ga bacim. Daj da ga bacim, dođi ovamo. Dođi ovamo. Dođi, dođi, dođi ovamo. Dođi unutra, stani. Umrijet će 100%. Skoro je umro frajer. Čekaj, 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 legendo, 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 dođi ovamo. Čekaj, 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 dođi ovamo. Dynamajk. Ne. Hoće on sam skočit. Odi, odi, odi gore. Dobro, dobro, dobro. Neće, neće on, neće on. Čekajte, sad ćemo ga baciti unutra, štitri moji, gledaj sad ovo. Au, ja ću umret od ove vatrice. Čovječe, šta grmi? Grmi, grmi sve. Dobro, uzet ću ja ove pavere. Dođi, dođi ovdje, dođi ovdje, dođi ovdje. No, dođi, legendo. Aha, hoćeš da se... Pa šta radiš? Međe Dijan, dođi ovamo, sad ću ti ja... Dođi ovamo, dođi ovamo, dođi. On hoće da tu ostanemo. Dobro, ajde, ostaćemo tu. Okej, okay, ostaćemo i sad ćemo šnitri moj napraviti ovo. Nisam ga uspio, dobre. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, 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 čekaj. Sad ću ja njega baciti na ovoga. On ne zna da je daska tu. Joj, skoro je ušao. Čekaj, on ne zna. A probat ću ja aktivirati tu dasku. Samo kad dođe. Dobro, čekaj. Dobro. On će umret svakako. Dobro, uspio sam ih tu. Dobro. Ne. Dobro, ubio sam ga. Okej, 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 okej. Nisam uspio.
nisam uspio. Biće ovo težak izazov. Ja umjesto štitri boj da gubim trofeja, ja i dobijem, ali nema veze. Biće teško, biće teško. Evo, igra Egor neki sa nama. Nadam se da Egor neki nubek. Au, ja sam sad tek skužio da su meni drugčiji bejzici na ovom skinu. Koliko je dobar skin. Kida skin. Okej, okej, okej. On će se morat vratiti ovdje. Ček. Au, au, au. Ne. Zaglavio sam. Ne, a jest glupa. Oti sam. Juj, da ga bar hoće neko dočekat. Dobro. Ja sam prošer to. Šut. Slušaj, legendo, dođi vamo. Dođi. Au, To. Stani na to. Idi u zonu. Jest, ovaj budala lik. Stano sam ga! Tu! Sad će ja njem smijesti jednu... E, sad će ova buda... Oće vam pokupit. Dobre. Čekajte. Dođi ovamo, tajna majka. Pa neće da sluša. Dođi vamo, slušaj, dođi. Ma ne, da te u zonu pošaljem. Neće stat na dasku, šta je ovo? Ovo će biti težak izazov, iskreno. Ovo će biti jako teško. Čekaj. Nisam ga uspio. Jako je teško sa random igračima, zato što je baš teška mapa. Ali ovog puta probat ćemo invajtat nekog iz kluba i nekog iz kluba prankati. Napisat ćemo u klubu, jel hoće neko duo? Hoće neko duo? Vidit ćemo, ako neko bude htio, onda ćemo njega trolati. Vjerovatno, oni mene slušaju, šnitri moji, oni će mene pratiti tako da će biti easy. Evo ga, Mr. Mario. Ali moraš me prat i stat je ja. A ne, neću to napisat. Znači onda, probat ćemo jednu, a ako ne bude uspio, onda ću mu napisat da me mora baš pratit. Okej, znači Mr. Mario, ili kako se zvao Mr. Mario, njega ćemo invajtat, ja i Mario ćemo sad zaigrat. Ti trebaj, znači poludit ću, nije svjestio šta ga čeka. Ili izgubit ćemo trofeje Mario, sorry ako gledaš ovo, ali kad se je morao ovo, sve za content. Uzmaj to, idemo gore. Dođi Mario. Znači, probat ću ga bacit prvo u vatru i onda ću ga probat u zonu. Dođi. Tu stani. Dobro, tu se sakri. Dođi vamo. Sad dođi, prati me. Au, fight. Vidi gore fighta. Ja, ovo su naši neki koje ćemo lagano riješiti. Tu ćemo ih pošnitat. Znači, bjež Mario, nemoj umriješ. Ej, dođi vamo. Ne, nisam ga uspio. E, ovaj bi nas mogu ultat. Dođi Mario. Iće on tu. Sorry Mario, znači šalio se malo prank. Nikom ne škodi, oprost Mario. Dobro. Ne, nisam uspio, ali nema veze, štitjeri moji. Sorry Mario, minus 8 je meni, a vjerovatno i njemu jer on je na 600. I želi dalje igrat Mario. Aj, probat ćemo ga toliko tilta dok ne prestane igrat. Ajde. Dobro. Čekaj, ovdje ćemo se odmah... Au, prošla baba s kolačima. Nisam se stigao. Uglavnom, tu ćemo se vrtiti konstantno da ga bacamo u zonu. I baš me zanima da li će mi šta napisat li. Jer će bit ljud. A pitat ćemo ga da li je ljud. Dobro, e sad ovako ćemo iza uzi stana. Dobro. Realno, mi smo jako kombo. Dođi. Dođi. Mario, dođi. Dođi. On na istu foru pada. Sorry. Joj, Mario, prosti, nisam tako mislio. Čekaj. Ne. Jesam budala. Jo. Ubit će me Mario. Baš me zanim. Dobro, minus 6 ovog puta. Ja sam ready. I dalje igra. Šta je ovo? Neće se tiltat. Moramo ga sad baciti protivnike. Znači, moramo ga baciti protivnike. Ali svaka čast, Mario. Znači, hvala ti puno ovoga što me slušaš. A to je malo za video, Mario. Ja, znaš ti da ja sve vas volim. Tek pomoću ti, Mario. Čekaj, da joj pomognemo. Au, kak je ona tak jaka? Au, nešto ja zezno. Dobre, Mario, čuvaj se. Ja sam umro budala. Dobro. Imaš ovaj glavni šat. Pazi se. Ja sam za 2 sekunde. Dobre, sponosam se ja. Dobre. Au, tu će biti teško meni gađat. I dalje gubimo. Binu 6 opet. A hoće se on ne ljutit više. On i dalje stiče jest. Au, taj je ovo. Tek, Mario. Čekaj, slušaj, dođi vamo. Tu, gore. Dođi. Ne, sad sam sam sebe. Ne.
Jelaj, skužije, mislim da je sad primijetio šta radim. Ako me sad stavi, šnitri moj, ako on sad mene stavi na ovu... Dobre, neće stići, da hoće, ne može. Stići, dobre. Dobro, Mario, de dođi sa mnom, čovječe, dođi. Joj, oprosti legendo. Našalio se malo kace, čak ja se sakrit gore. Šuti, dobre. Dobre, tu smo se sak... Minus 6 opet. Da vidimo da li će stisnut yes. Ja ću stisnut yes, možda i ono. A neće da sjedne. Neće, čekaj, de Mario jednom još? Jednom za publiku, to! Dobre, rip Mario. Niš kace će ovo kerijat. E sad ćemo mu pružiti jedan win. Ovoga ćemo gurnut van zone. Tamo ćemo ga stanat, njega će zona. Dobro. Evo ga. Šniteri moj, da ne bude kac. O, izgubio si mu toliko trofeja. Evo mu jedna pobjeda. Lagana pobjeda i s time da sam ga prenko. Znači do kraja, on hoće i dalje igrat, ali nažalost, baš me zanima šta će sad napisat kad mu napišem da sam ga prenko. Znači moramo to provjerit. Da ćemo mu napisati sorry za izgubljene trofeje. Da baš me zanima šta će napisat. Gdje smo izgubili? A dobro, nismo puno izgubili. Realno, dobili smo nešto. Pišite dolje u komentaru koliko sam trofeja izgubio jer sam zaboravio točno koliko sam imao. Mislim da je 608. Kao ništa, najči si youtuber na svijetu. Čekajte, sad ćemo mu napisati. Je bio prank. Evo ga. Napisao sam mu ovo je bio prank. Sorry. Vidimo se ujutro 9 na jutro. Eto ga. I on se smiješ ti triboj umjesto da rejđa. Ja sam uvidio. Normalno da si uvidio. Uglavnom, znači, uspjeli smo i randome. Donekle, moramo pričekat malo bolju mapu ako želite da napravimo još ovo. Pišite to dolje u komentaru. Naravno, nemojte zabraviti zašnirati tih 13.000 lajkova da nastavimo, da bude nastavak. Mi se vidimo u sljedećemu, a do tada znate i sami veliki pozdrav.